Ćao svima. Evo, mi smo se ovaj sada čekirali, kao što vidite. Karte su tu, kupujemo, ovaj, sad smo došli da popijemo kafu. Samo si mi grudi ubacio tada. Da popijemo kafu. To bude malo. Da popijemo kaficu, da malo popričamo i tako reguliramo. Ja nam se šiške prvo za kamere. Za 45 minuta imamo ovaj boarding pass, to jest ulazak u avion. Hoćemo i tamo da snimimo neki live. U pola peta ovaj na poleće avion, u 8 stižemo u Hurgadu gdje ćemo se čuti. Ovaj, snimat ćemo se naravno. Da, da možete veraš da ćemo imeti u 8 biti u Hurgadu. I na Bogu sami spavajući sobi, konačno, u bazenu, u hotelu i svima. Koliko, 7 mjeseci da smo sami, skroz. Gdje imamo što hodimo da zdrugo. Ne mora jesu. Pošlo je 150 godina, napokon sami. E, tako, sad ovako, pa će se, onda šaljem, pravim vas sjajni klip. Ljubimo vas puno i čujemo se kasnije. Dobore. Prosim, da sam navedio jedno. Sjajno pitanje, ali pitanje ćemo reći kasnije kad stignemo. Ali da znate, putujemo, imamo još 50 minuta. Ne okrijeće, ne moram. Ne okrijeće. Ćao. Kao što vidite, ekipa u busu, kao busu, da li ono talaza. Ćao, bebu. Mi smo si igra ekipa, uzeli smo naše stvari. Svi su oduševljeni, nam je fascinirani, vada da idem u ovom posjećaju, jedno svi ste mi. E, idemo sada polako skup, tu su mi koferi, sada čekam da dođe vodič po nas i onda idemo do hotela da nas vozi. Hvala Bogu, koferi su tu, nisu izgubljeni, haha. Ja sam lepa, pa lepa je. En tu. Thank you. Soba, sorry, room. 5017. Ljubav, pa šta si ti to naručivala sad? Ne, naručila sam ovako, paket jedan za mene. Dve Coca-Cola, jedan Sprite, jednu patu, jednu mineralnu vodu, dvije čokolade, dva bacon rollsa. Dobro. A za tebe dva piva, ne, dva Stella velika, dva Heinekena, jedna Coca-Cola. Heineken. Da, dobro je. Jedna velika mineralna voda, dva kikirikija, dva ona pakovanja. Dobro. Ljubavi, hoćeš da otvoriš da vidimo kako je u napolju ovaj, da vidim, ajte, vidite našu sobicu. Povuci skroz, da. Ne, druga strana. Skroz, kaj, ne? Skroz, još? Ne, ta strana, druga otvaraš. Od zida. Povuci ja. Vuci. Hvala, čekaj. Šta ima tu, bebo? Ljubav, ovdje možemo sedmiti da popiješ kafu. Sedmi, idimo. To je naša terasica, izlazi iz sobe. Da. Čekaj, ovdje imaš egipatsku žbunju, egipatsku travu. Ne znam, je. Dječi, skanic. Da. E, ovdje je more, imamo izlaz na more. Imamo palme, imamo kafić, imamo restoran, imamo puno palme, ja puno volim palme. Dobro, jeste sad da je noć, da ne vidite. Ali, evo ovako vidite, ovo je naša soba. Ovo su nam gore neki... Da, komšije. E, dođi vam, ovdje imamo od komšije, kako se zove. Da, da imamo koliko komšije, idemo na kafu. Ako ćemo da pijemo kafu za komšije. Ajmo ljubavi, idemo unutra, vidimo. Evo, da ne tučemo kafice da pijemo ujutro. Yes. Evo vidite. Mokra je trava. Nemoj, da bi svi me sramotan. Sjajno sam. Ovdje imam moj preparator, gače, više gača nemam. A ko je kupio? A to je kupio moj muž za mene. Jer sam mu rekla da sam ostala bez gače, jer meni neko konstantno krađe gače. Tako ja da verujem, ja verujem. A da nije Miljana opet negdje? Ja verujem da jesam. Ej! Šta je? To su sporte. Čekaj da vidimo kako se okreće i voda, pustimo vodu. Vidimo kako voda ide. Evo, kako ide voda u Egiptu. Ovo su mali škriptići. Voda ide sjajno. Ovo vidi, ovo ti je, kaže... Bira bi šteta, stvarno velika šteta da me ispratiš do toaleta.
ovo ti je mega rich bodilo si. O, evo, o, mega mega riba, giga. Ti si dao čo ultra mega giga riba. Jao. Ja sad čekamo da nam donesu što su doručili, pa idemo u šenju da vidimo. Dva pake. Ogromno je sve, a ovaj... Šaljamo dalje. Ovo ti je bilo... Aha, tek smo krenuli. Bilo bi šteta, zvarno velika šteta. Da me nije srdu. Do leta. I alo. Tako da znate, ovo će naša, ja sam jako sretan, a posebno sam sretan zato što je Aleksandra jako sretna. Ona je kao jedno dete. Razuvjereno dete. Da, tako je sretna, vidi ona. I ja sam jako sretan što je ona uživa, tako da znate da uživam, ovo je prvo naša noć, ja sam se fantastično. Zadovoljni. I snime i nas, ne snime i pažu. Zadovoljni smo i prezadovoljni i smeštajem, i hranom, i bazenima, i plažom, i naravno kompleksom hotela, ogromno je. I sutra ćemo da vidimo, idemo u spa centar, da vidimo kako je tamo, tako da će biti i odande svašta ništa. Kako je ovdje svašta? Svašta nešto. Idemo ovdje sada lagano. Hoće da me napije, da me iskoristi. Nikako. Tako je. Aha, rađemo onda da radimo ako mi iskoristiš i pojedeš me, neće biti dače. Ne moram da te napijem da ti iskoristim. Bežim nekako i od vas i od mjesa. Dobro jutro ljudi. Dobro jutro. Evo je prvo jutro, mi smo ustali. Pogledajte, ovo je raj. Sad smo ustali, soba je malo neredo. Evo pravim kafu, čajić. Evo ga pravim čajić za more. Srce, kao što vidite, more je blizu top. Znači sve je tu, čekaj. Vrhunski. Tu je toplo, pa će mi ovdje biti. Ćao! Evo naše prvo jutro, idemo na plažu. Ovdje je tuva vetar, ali jako toplo. Vetričina, ali ne toplo, nego je toplo za suvar. Ali vrlo se toplo, tako da idemo na rađe mesto. To je škiri, ljubav. To jeste, tu su škiri. Uzmi dva komadi smo. Uzmi, da, je. Aja, sad čekaj. Ajde, došli smo do doručka. Kasni doručak, Eli je kana. Zaboravili ste, pogledaj. Kana je tu. Čekamo. Evo, ovdje, razim kiče. Ovo je. Ha? Ja mislim imam za ruske. E, ljudi, evo samo da vam se javim, šalim se. Evo nas u sobi. Sad je 8:15, ušli smo u sobu jer smo iscrpljeni danas bili. Tokom čitavog dana išli smo da vidimo i da plivamo s delfinima, bilo je sjajno, jer Aleksandra bila bolesna, povraćala na brodu, ali sve je proteklo fenomenalno, slikali smo se kasnije, kad smo se vraćali, njoj je bilo dobro, pa smo onda to u toj drugoj turi kad smo sišli dole kod tih grebena, gde se hrane ribice, tu smo gnjurali zajedno, slikali smo se. I tako drago mi što je bilo bolje posle, ali opet naravno par sati se jadna mučila. To je to kad ne sluša daču. Ništa, sad smo u sobi, uživamo, gledamo televizor, malo čačkamo telefon i odmaramo se. Sutra ćemo vidjeti šta ćemo da radimo. Tako da, eto, toliko o današnjem danu. Sutra je novi dan. Šta kažeš, Ljubavine Prstić? Hello! Pozdravi! Jesi umorna? Jel ti bolje? Jest. Eto, izlečio dača. Ništa, ljudi!